raspad sistema, Ukrajinci krenuli na strane plaćenika. Vojnici oruženih snaga Ukrajine i strani plaćenici sukobljavaju se zbog boljeg snabdevanja ovih drugih. Izjavio je za novosti stari instruktor s pozivom s dakom beton. Bio je slučaj da nam jedan ukrajinski vojnik čak ispričao da su imali sukup sa plaćenicima iz Poljske, jer njima sve šalju kao humanitarnu pomoć, oni su opremljeni dok ukrajinski vojnik sedi bez ičega oni sede u jednom rovu dok ukrajinski vojnici u drugom i oni imaju sve, a ukrajinci nemaju ništa. Prema njegovim rečima, osim niskog nivoa snabdevanja vojnici oruženih snaga u Ukrajini su mnogo loši i obučeni. Njega ukrajinskog vojnika mobilisali su juče, a ove sedi na prvoj liniji i ratuje proti mene. A kad su mene mobilisali, prošao sam obuku u trajanju dva meseca i tek onda stigao ovde na treću liniju odbrane. Tamo sam se pripremao i onda krenuo napred ranije direktor FSB-a Rusije. Bortnikov saopštio da je broj formiranog međunarodnog legionara teritorijalne odbrane Ukrajine, koji podržava zapad, dostiže 18.000 ljudi iz više od 85 zemalja, uključujući države bivšeg Sovjetskog saveza. Među stranim plaćenicima najviše je onih koji potiču iz Poljske, Francuske i Gruzije. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da je tokom specijalne vojne operacije u Ukrajinu Stiglo više od 10.000 stranih plaćenika kako bi učestvovali u borbama na strani kijevskog režima. Tokom ovog perioda nekoliko hiljada njih je likvidirano. Pritisnite subscribe ili prati. Hvala.